Predsjednik Narodne skupštine, lider socijalista Ivica Dačić rekao da je stanje nekadašnjeg ministra Milutina Mrkonjića i dalje dosta teško. Dosta teško, do pre 2 dana je bilo veoma kritično. Mislim da zaista treba da se zahvalim svim lekarima, rekao je Dačić za Kurir i dodao da Mrkonjić nije u mogućnosti da priča. Dačić je rekao da lekari daju sve od sebe.